Zadovoljstvo mi je što treba da pročitam prve tri nagrađene kobasice ili kulena. Reći ćemo samo da je komisija zauzela stav da se posebno nacenjuju kuleni, posebno kobasice, zbog malog broja, zbog nepunog takmičarskog, nije cilj ovde posebno takmičenje. Konstatovali smo da su manje više ovi svi kobasice i kuleni pravljeni za neku svoju internu upotrebu i da su oni na jednom zavidnom nivou što se tiče kvaliteta. Ali neko je morao, neka kobasica ili kulen morala da dobiju i da osvoje prva tri mesta. Da počnemo od trećeg mesta. Znači, treće mesto osvojila je kobasica pod rednim brojem a imenom Jugo. Ko je predao? Jugo neće dugo, ti eto treće. Nije na mesto, a nije. Jesi me u sliku? Evo izvolite mi ovaj, ti imaš dva, ti si. Ti imaš dva Jugo. Znači, na treće mesto. E, bez poljubaca, bez poljubaca. Šogore mu je napoćeni. Jedan skromni prezent od preduzeća. Ali to je Jugo? Od preduzeća. Burago, burago, burago. Mali je. Mali Jugo, bravo. Znači, možila je u Turiji druga nagrada i drugo mesto. Sendero. Evo, evo. Ajde u Turiju. Ajde u Turiju. Evo u Rumuniju ode. Evo ti Sendero. Evo. Evo. Drugo mesto. Ne verujem. Nemojte se blicom imati. Izvolite, malo lepo. Ja ovaj već, ovaj već. Čekam. Treće mesto, to je prvo mesto. Imali smo treće. Da, imali smo i drugo. I drugo smo imali. Lada, ne piše Niva. Lada. Vlada. Čekaj, Vlada ili Vlada? Vlada. Vlada. Viti. Aja. Baš ti je drago što mi je Srbobran. E, a sve za naše nastalo. Sve za naše. Ko se s nama druži životno? Vlada i Vlada. Vlada, Vlada. Zahvaljujem se svim učesnicima na takmičenju, posebno na osvojena prvom, drugom i trećem mestu. Hvala vam.